Veliki pozdrav, dragi Spličani i Spličanke, da Spličani. Spličanke i Spličanke, ali dobro došli su i oni, ako su zgodni, šalim se, svi ste zgodni. Hvala. Dođite nas gledati 28. i 29.10. u dvoranu Lora, bit će krš i lom. Krš i lom, treći put dolazimo, golo u kamuzu. A prvi put harem, ona tamo ne igra.